Znači, radi se bušenje sa strane starog grada gde se kompletno vrši bušenje, a nakon toga će biti utisnuta kompletno sidra i kompletno izvršiti ispitivanje na kidanje, što naravno će omogućiti da nam daje tačno precizne podatke i vodonepropusnost same stene koje se nalazi na tom delu starog grada, kao i sve one karakteristike koje su neophodne projektantu da bi se kompletno završila projektna dokumentacija. Inače, planirano je uporedo sa ovim radovima, radi se i preko puta priprema terena, odnosno pristupnog puta. Mi smo imali jako veliki problem mašina koja je neophodna za bušenje i ispitivanje ovog dela terena da pristupi samoj lokaciji gde će biti oslonci budućeg mosta.